Idag rör sig imorgon, nu har vi klippt dans, Igram och Fifo, mobile, det vet ni. Tänk att samma är to. Georgien! Är vi dit i dans? Mästa tablet. Puni, dobro. Mästa tablet, puni, dobro. Georgien, ne mojim reći ovo iznadženje, vidite ima malo coinsa. Gledajte ovo sad. Gledajte vidi koga se kupi. A znate, ako se neko želi boći protiv mene, ima da ga terepat. Pa da ga uvatim da jajca. Oče, neko li igra Minecraft? Znači, vidite, samo mi tri buz, zašto... Hoću Minecraft! Da, mir s mene, to je... Hoću Minecraft. Da imamo koliko kemisli. Dobro. Ne, imam... Hoću Minecraft. Da, bljaš tamo. Sad uzimamo, znači, dva timog diri igra. Ima Messi, to se zao. Čut, čovječe, snima. Dobre, sad uzimam... Tu su zadaci. Znači, vidite ko će to biti. To je Matu, idi. Kako se? On košta 500.000. Što mi je zvuk smanje? A da. Ne radi zvuk smanje. Ne vezi, teko, George, šta radi što? A mene radi zvuk šanse. Ovdje je dobro, bila sam dobro, tako će mada probu kupa ga mogu prodati. Bio je 4 miliona, a sad je 2,5 miliona. E, moj radi. E, da ga ne. A šta? Šta? Koliko imamo ti manje reca? Jođe, gdje put imaš? Da, Jođe kupio grizba na aktu. Imam nemra. E, sad ću da pokažem. Meni treba da im da će. Dobro, to. Znači, Jođe od planira kupi Dehjel 9 milijuna. Znači, sad će da vidite Jođe do tim 19 kemisvore. E, vidite, ovo je Jođe do tim. Imam gibalt za projekciju. Znači, subscribeujte se na Jođe tog kanal. Zove se Djokule Games TV. I imamo sada prodavu plogbu. Oooo, 30. Tek moram jedan achievement još da ispunim. O, brate, nemoj skakat. Razvali se. Znači, sad još jedan achievement sam da ispunim. Ovo neće biti ovako, ne bojte se. Ima mese, znam. Ne! A ovo dođe samo sad. Dođe. Koga još imamo? Ma tu ide. Stavi mesija. Šta je to samo ovo za achievement ja nispunim? E, vrati pa ti. Imam jedno goma istog. Ej, dobro. Pa, ovako treba zato što je Messi ljeva, znate da ovakši. Šta radiš to? Ja lego spavat. Lego sta mene. Ja ovdje lego iza tebe i ti me prepade. Da mi neće zvuk. Evo sad provam. Neću ja sad kupim. Evo sad provamo. Pogba bio zoban, nisi štipio. Znači. 2,5 miliona. Ma ti si... Pa Boba nije ti čak ni ušao. Nemoj sam... Jes bio sam za očinje. Nemoj sam da psuješ zašto kod njene ima kralanje. Ajde sad sto to. Dobro. Ova nani. Znači, to je bilo to što se tiče ovog klipa, ako ste uživali, like i subscribe, mi se vidimo u sljedećem videu. Ej, ja sam zašto!